sorry, vi tog den tre punkter på nivån. Och jag tror att på podden. Och jag tog den tacksam och 9. På podden och 3. I tacksam och 3. I onda uveče u 8. Inače, sad ću da očistim akvarijum. Evo jele. Ja nju hvatam sa ovom hvataljkom. Tako da tegla i sad ćemo unutra da sipamo vodu. Inače, vode su odstojale 2 dana. Pošto ja svaki drugi dan čistim akvarijum. I ja to tako ćemo očistim akvarijum, sipam vodu i tako 2 dana stoji. I sad ćemo prvo da izvedimo biljku. A sada kreće potera, bukvalno 5 minuta vadim pretešku. Ma to si da ju hvatiš. Mama. I evo, vratili smo se, tako da eto, sad ću naravno da vam pokažem kako sipamo vodu u akvarijum i sređujemo akvarijum i to je to. Prvo ćemo, ja inače imam po jednu, stavljam vam sada nešto mrazi. Prvo stavljam ovo obično kamenje. Ćemo opriti malu rupicu. Zatim stavljam ovu biljku. Eto ga. I onda stavljamo ovo, inače, bukvalno ovo kamenje psija kao, ne znam kako da vam objasnim, jako je lijepo. Evo sad ću vam pokažem na ovom. Tako da, prelepo. I ovdje imamo 2 školjke. Prvo ćemo sipati iz ove flaše vodu. Polako samo. Zatim i ovu veliku ne. I ljudi, ovo je prvi put da ovoliko vode sipam. Svaki put onako baš malo vode sipam. I još sad kad prespamo ribicu pa to će biti pun. I eto ga. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, lajkujte i subscribeujte se na njen kanal, to jeste Lilin. Zdravo!